Oce, Sina i Svetoga Duha. Evo, braći i sestre, ako niste znali, na nebu nema mobilnih telefona. Pa ne treba ni u crkvi da zvrije. Zvrijanje telefona je vrlo uznemirujuće. To nije tišina. Ako donesete telefon, namijete ga na zvrijanje, vi kvarite službu, hulite na Duha Svetoga. A ako ne znate da uvesite telefon, nemojte da ga nosite u crkvu. Ako ne možete bez telefona u crkvu, nemojte da idete u crkvu. To ništa onda ne vredi. Ne znamo uopšte tablicu množenja, ne znamo ni ponašanje u crkvi, ne znamo, sve smo zaboravili. Znači, u našem narodu se nekad govorilo pre nego što ugledaš crkvu, kad ideš peške, znači, pa pre nego što se onaj krst pojavi negde, znači, prestaje svaka priča, svaka šala, svako huljenje. Znači, zašto? Zato što idemo na nebo. Mi smo u crkvi više na nebu nego što smo na zemlji. Znači, braći i sestre, treba da se malo probudimo, da radimo, da naučimo te osnovne stvari, da radimo kako treba. Onda ćemo nadgraditi, to je osnova, to je temelj, to je baza, to je tablica množenja. Kako ćemo da učimo integrala ako ne znamo tablicu množenja? Ako ne znamo kako da uđemo u hram, ako ne znamo da uđemo da tamo se guramo se u hramu, idemo, ljubimo ikona, a liturgija počela, ili za vreme evanđelja, za vreme propovedi, nešto tu se mrdamo, donosimo kese, šuškamo, zujimo telefonima, ljudima zvone telefoni, treba neko važan da te zove. Pa ko ti je važniji od Gospoda? Da se probnemo, braći i sestre, da ne budemo kao ovaj bogatač, sanjamo samo o bogatstvu, pa kad ga dobijemo, onda sanjamo kakva ćemo kola da kupimo, pa da svi kažu, jao, kakva, on ima kola, onda sam nosio 1000 i jedno šta. Ili kakav ćemo telefon da nabavimo, pa da se svi dive našem telefonu. A tamo 100 porodica ne mogu da plate račune, nemaju šta da jedu. Da vidite kako je jutro od 7 do 8 po kontejnerima u Beogradu, samo prolaze penzioneri i traže. Nisu cigani, nisu nego penzioneri. A mi se puvačimo sa tim parama, kao da su naše. Ništa nije naše na ovoj zemlji. Sve je Gospodin. Gospod ti da vidi kako ćeš da upravljaš imanje. Ti si upravnik imanja. I ako nisi dobar upravnik, ode imanje i sve. Otići će. Tvoja deca i tvoji unuci neće toga ništa videti. Nije ti dao da se praviš važan. Ako ti je nešto dao, dao ti je da pomogneš i drugima. I zato služi i ovaj post. Znači da se jede manje i jeftinije. Pa da se uštedi neki dinar, pa da se da sirotinji, da se da nekome ko nema. Da se probudimo, braći i sestre, da naučimo tablicu množenja, pa naučimo osnove dobro, pa da onda postavimo građevinu, pa će biti svima bolje.